Ukoliko mnogo sediš ili mnogo stojiš, tvoja limfa je tada u stagnaciji i to najviše u predelima karlice i nogu, a to dodatno opterećuje leđa i stvaraju se razne nelagodnosti u predelima leđa, krutost, bolovi i napetosti. Zdravo, drage moje, i dobrodošle u još jedan novi čas, novi kratak video, naravno na temu limfe. Danas želim sa vama da pričam o bolovima o leđima i o tome koliko je važno da naučite da pokret limfe će uvek pomoći da se bolovi i sve druge nelagodnosti u leđima jednostavno otpuste. Ali ono što me uvek mnogo zabrinjava jeste da vi često mislite da kada naletite na neku vežbu, da će ta vežba odjednom, ako je uradite samo tada, da vam otkloni te bolove u leđima. E sad, budući da znate mnogo toga o limfi, ukoliko ne znate, imate u opisu videa playlistu, dakle svašta sam vam napričala o limfi, a ono što je najvažnije jeste da limfa nema pumpu kao srce, to vas podsjetim u svakom videu, i da je potrebno limfi pomoći da se pokrene. Ona je važna za proces same detoksikacije organizma i ukoliko limfa stoji, mi ćemo osjetiti ogromne napetosti u čitavom telu, ali i u nervnom sistemu. Zato što se leđa tiče, ukoliko imate, da tako kažem, neke probleme sa leđima, dugo sedite, dugo stojite, moj savjet vam je da se uvek okrenete pokretu i to redovno. Ako već znate da se limfa mora pokretati, šta vam može biti preče od toga da se pre radnog vremena lepo pokrenete uz nekoliko vežbica, da u toku radnog vremena, ako uhvatite minut, dva pauze, da se malo pokrene telo, uvek se setite pokreta limfe, koliko je to važno, i nakon radnog dana odvojite za sebe samo 10 minuta vremena da se ponovo limfni sistem pokrene i sigurna sam da ćete otkloniti bolove, napetosti i krutosti u leđima, i to za kratko vreme. Samo je potrebno da budete dosledne u svojoj praksi i da ne očekujete ništa preko noći. Ja sam za vas danas pripremila opet nešto iz mog online programa za limfnu vitalnost kroz pokret, sve o tom programu u opisu videa. Dakle, želim da danas opustite vaša leđa, da pokrenete limfu u predelima leđa i u čitavom telu i da zaista osjetite koliko ćete biti laganije nakon tih vežbica. Hajdemo odmah na posao. E sad, ukoliko imate, da tako kažem, neke ekstremne probleme sa leđima, tipa povrede, diskus herniju, mnogo toga mi pišete, a tiče se leđa, uvek se posavetujte sa vašim lekarom da li smete uopšte da izvodite vežbe i kojim intenzitetom. Ja verujem iz svoje lične prakse da su vežbe uvek dozvoljene, dakle moramo se mi pokretati, limfa mora da se kreće, međutim kod nekih ozbiljnijih povreda potrebno je opet prilagoditi sebi svaku vežbu. I to je upravo ono što ja i radim, recimo na privatnim časovima 1 na 1 sa mojim vežbačima, tako da potpuno prilagodimo čas njima. I to savjetujem i vama. Hajde da se prebacimo u udoban ležeći položaj. Dakle, ovo možete da isprobate pre radnog dana, posle radnog dana, ne možete, sigurna sam, na poslu, ovako malo da se opustite, ali možete pre i posle, super. E sad, jedna fenomenalna vežbica koju ja lično praktikujem svake večeri pre sna, jer mi opušta leđa, jeste sledeća. Savijem jednu nogu pa drugu i sada šta radim? Najpre se ljuljuškam desno, levo,
zatvorimo oči, pažljivo izvodimo ovu vežbu. Ako smo možda malo više nestabilne, možemo obuhvatiti ovako kolena. I baš sada možemo i da osetimo kako se radi blaga masaža leđa. Uživajte u ovom pokretu. Verujem da vam prija. Uzmite udah i dug, opuštajući izdah. Fenomenalno. I onda polako u centar. Ja vam samo pokazujem, a vi radite samostalno. Sljedeća vežbica može da bude kruženje kolenima. Dakle, jednostavno uhvatimo kolena i pravimo krugove. Dišemo. Odlično. Stopala su u fleksu ili izdužena, kako god nam prija. Super. I možemo i promeniti stranu. Odlično. I onda polako u centar fino. I treća vežbica bi bilo naravno kapilarno treskanje, jer kako bez toga. Treskamo šakama i stopalima. Već sam vam pričala koliko je ova vežba značajna za ljude koji dugo sede ili stoje. Dakle, ova vežbica odmara vene i kad god imamo neki veći napor, uradimo ovu vežbicu. Super. I sljedeća vežbica jeste kada idemo prema gore u položaj na sve 4. Super. Hajmo. Tabletop, položaj na sve 4. Da ne bismo povredile ručne zglobove, raširimo prste i pređemo na cele dlanove. Pozadi smo na risevima ili nožnim prstima. Sad, najpre ćemo uvući karlicu unutra. Super, osvestimo ovaj položaj. Udahnemo duboko u neutralnom položaju karlice. Dug izdah, savijemo kičmeni stup zajedno sa glavom. Opusti se. I onda sljedeći udah, leđa čine oblik sedla. Pogledamo pravo. I dug izdah, savijemo se. I već osjetimo kako se čitava leđa pokreću i udah. I izdah, odlično. I udah. I dug. Izdah, fino i u centar. I dala bih vam rado još jednu vežbicu. Dakle, ponovit ću vam, ja vam samo pokazujem, a vi izvodite koliko god puta želite. Kada već steknemo neku stabilnost, potrudimo se da ispružimo jednu nogu i ako možemo jednu ruku. Pa onda spustimo dole. Pa idemo suprotna ruka, suprotna noga. Gledamo prema dole i centar. I udah. I izdah. I još jedan udah. I izdah. Vežba koju ne bih da zaobiđem jeste jedna vežba za gluteuse. Dakle, zašto je toliko važno raditi na gluteusima? Nije zbog toga što ćemo estetski izgledati lepo, nego upravo i zbog naših leđa. Dakle, izdužimo stopalo, idemo nekoliko puta, gledamo u prostirku i samo podižemo prema gore nogu i spuštamo. I tačno osjetimo gluteuse, ali osjetimo i mišiće donjih leđa. Super, odlično. I onda ponovimo sve i sa drugom nogom. Fenomenalno. Posle toga se opustimo u nekom položaju za opuštanje. Može to biti ovako, položaj deteta. Dišemo, opustimo se, otpustimo sve napetosti, brige, tenzije.
Vratimo se sadašnjem trenutku i onda polako idemo prema gore, prst po prst. Super. Eto, drage moje, dakle, ja sam vam sada samo pokazala otprilike koje su po meni vežbice idealne za vaša leđa, međutim ima ih mali milion. Što se leđa konkretno tiče, veoma nam je važno isto takođe i da jačamo stomačne mišiće. Dakle, o tome ćemo sigurno pričati u nekom drugom videu, a vi ukoliko želite, možete se pridružiti mojoj platformi i da isprobate i vođene časove koji su fenomenalni za limfnu vitalnost. I evo, u komentarima želim sada, ako želite, da mi napišete da li biste možda želele da vam snimim jedan čas, dakle vođeni, kompletan, ovde za kanal. Znam da ima mnogo žena i devojaka koje bi možda i rado došle na platformu, ali želite možda pre svega da isprobate neki čas i s tim u vezi rado bih snimila jedan kompletan, tako da u komentarima napišite šta mislite o tome i kako su na vas delovale ove vežbice. I ne zaboravite da je od izuzetno velike važnosti da se svakoga dana vaša limfa pokrene i da nikada ne pravite izgovore. Ako imate danas 5 minuta za pokret, odlično, 10 još bolje, 15 još bolje. Tako da sve u svemu samo se pokrećite i onda ćete nekako shvatiti tu prirodu vašeg tela i bit ćete, sigurna sam, bez tolikih bolova, napetosti i tenzije. Vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!